džigerica, salama za mace, granule i ovaj dobar obrok za ujaku. Za najjaču koju ću da mazim, da mazim, izuzetno jaku cicku. Izuzetno jaku cicku, samo tako. Prijatno jaka cicka. Prijatno najjača cicka. Izuzetno jakava cicka. Prijatno, snažna. Jaka cicka, kao nikad. Ti si jedna izuzetno jaka cicka. Pozdrav iz kišnog Valjeva. Pozdrav, čujemo se, vidimo se u narednom videu. A ti njame, ti jako njame. Najjače, njam.